Svaki je velja, mada s druge strane, kada bolje razmislim, možda čak i znam što zbog svega krvarim. Krvarim zbog svega, ono što nas koči, krvarim zbog kretena što mažu na moći. I tako. Pozdrav svima, dugo nisam snimao, jel da, naravno. Snimam dan prije polaganja, sutra imam polaganje, a ne snimam dugo. Neki klipove ovako, pošto, ne znam, igram WoW, a kad ga ne igram, sam u autoškoli i polažem. I tako, ono, što ima kod mene, evo imam neki novi mobić, telefon mobilni. Evo vidite, ovu stvar morate pogledat i poslušat i skinut i ne znam, proširiti je onako brutalno. I šta još gledam, ovdje je Osman bacio neke nove videe, evo tu zauzu neku pozu s tipkovnicom, svašta. I tako, da vi vidite šta ima na mom Warcraft kanalu, šta ima na njemu, uspio sam stići do 90. levela, da, s onim Hunterom što smo igrali, Night Elf Hunter, stigao sam do 90. i ima jedan video, snimio sam, mislim da treba par minuta, točno kada, onaj trenutak kad dođem na 90. I tako, i nadam se da vam lijepo ovo sve ovako, kamera mislim kvaliteta i da ne šteka i snima u 720p i ja sam vrlo zadovoljan sa tim mobitelom. Tako da, moram još nabaviti neki stalak da mogu snimati s njime pošto mi se web kameru i ne da baš paliti. I recite mi šta mislite ovako da snimam neke vlogove i imam mobitel prednju kameru, tako da mogao bi, samo napišem šifru. Raznosimo Vladu. Mogao bi snimati s prednjom kamerom, isto onako kad sam u gradu. Uglavnom, nebitno. Da, pita me autentikatorski kod, tako da moram prekinuti ovoga pričanje, bacim to pa nastavim snimat. Eto ga. To te ja pitam. Uspjeli smo ovoga. Da, pitalo me autentikatorski kod da ukucam, tako da, eto, ukucao sam, ušli smo, evo vidite, 90. level. To otprilike ovako izgleda. Hunter nije još nešto prejak, moram naći jači armor. I tako, onda ovdje sam mislio napraviti jednog manjega, ali upravo će mi steći bon za novu godinu, tako da treba će kupiti novo i nastaviti igrat, ali to u međuvremenu. Treba ću zaraditi za to nekako. I eto, dok se učite da me malo gledate. Sutra idem polagati za B kategoriju i nadam se da će to sve super proći. Sad ću ovo prekinuti snimati, uploadati i tako to. Uglavnom, podijelite video, ostavite komentar neki i sutra ću pokušati snimiti video nakon ispita. Ako prođem, naravno. Ako ne prođem, sigurno neću biti od volje da snimam, tako da svašta. Vidimo se i uživajte. Ćao!